On se ovoga jutra nalazi u Crnoj Gori, tamo je obišao dobar deo Primorja, a u nekima od narednih dana će nas i izveštavati i iz Albanije i iz Grčke će nas izveštavati i otkriće nam kakve su cene i smeštaja, hrane, pića na različitim destinacijama gde ima najviše turista i to ćemo saznati na kom mestu ćete najbolje odmoriti glavu, ali i hoće li naši novčanici moći da izdrže letovanje ove godine. Uživo zada iz Budve, ovo se javlja Ljupče Mihajlovski iz organizacije Travel or Not. I Ljupče, dobro jutro, da vidimo kako stoje stvari. Vi ste obišli Herceg Novi, Igalo, Kotor, Budvu, Petrovac, Bar. Da li je Primorje kao prvo već počelo da se puni turistima? Gde su gužve već počele? Dobro jutro i vama. Primorje, u zavisnosti od toga gde, koji deo, počeli su polako da dolaze turisti, a ono što je najbitnije, nešto sam primetio da su svi skeptični ugostitelji i opšte radnici na plažama, da još uvijek svi polako pripremaju, tako da nisu još totalno spremni za sezonu. Valjda su svi se boje ovih prethodnih godina, korone i svega ostalog što je bilo, pa su malo svi skeptični. Tako da svi neizvesno očekuju ovu sezonu. Sad, ono što je izvesno, to je da se ovih godina rasprava vodila u Crnoj Gori oko ležaljki, koje su uvek imale visoke cene. Kada uporedite sada cene na Primorju, gde vam se čine najpristupačnije, koliko koštaju, gde su najjeftinije, gde su najskuplje, ali samo o ležaljkama sada govorimo. Što se tiče ležaljki, najjeftinije smo našli u Sutomoru. Tamo za 5 € možete naći komplet ležaljku sa suncobranom, a od Igala do Petrovca cene variraju, negde idu čak i do 50 €, recimo oko Starog grada, Budve, tamo Ričardova glava, ta plaža, dok recimo Mogren 1, 2, tu su 15-20 € i svi su počeli da primenjuju model da, kako se zove, prvi red naplaćuju dosta skuplje, pa onda kao ostali redovi su jeftiniji. I ono što svi naglašavaju da verovatno to neće biti finalne cene, kako mi je jedna gospođa ovde na jazu rekla, gdje postoji kod njih predsezona, podsezona i sezona. Ovo je sada podsezona gdje oni još uvijek pipaju teren i pokušavaju da utvrde šta će se desiti, ko će biti turisti ove godine. Dobro, znači nije to ono što ćemo možda zateći u avgustu, ali ajde da kažemo ako sad dođemo koliko košta kafa, koliko košta, šta možemo kažemo, pivo, limunada, šta znate? To. Uglavnom, kafa se kreće svuda, baš svuda, od 1, 2, 3 € do 2, 2,5, opet zavisi koja kafa se uzima. Sokovi su uglavnom svi preko 2 €, 2,5 do 3, tu su negdje i piva, ali recimo ako je zanimljivo da postoji za neko ko dolazi ko voli da se tako hrani, postoje dnevni meni, na primjer za 6, 7, 8 €, čak i u Budvi, gde se dobije komplet supa, jelo, salata, ne znam ja, i dezert čak negde. A ovako ova standardna jela, pa realno ispod 10 € teško da može da se nađe bilo gde. Uopšte više nije pitanje da li je to Igalo ili, ne znam, Sutomore. Uopšte više to nema razlike nikad. Tu nema, ali ima li razlike, sad je to pitanje svih pitanja, a to je kako da dođemo do Crne Gore. Dakle, da li se isplati da u Srbiji napunimo rezervoar ili u Crnoj Gori? Kad se vraćam, kakva je cena? Trenutno je gorivo ovde dizel 1,57, a nešto malo skuplji benzin, tako da mislim da je jeftinije gorivo ovde nego u Srbiji i to solidnih 20 centi, recimo, možda i jače. Tako da sad su skoro imali korekciju cena, ali bukvalno za 1 cent se pomerila cena. Kod njih se koriguju valjda ponedeljkom, utorkom, a kod nas petkom. Ljupče, sad ste pomogli onima koji biraju Crnu Goru, a gde će biti vaše sledeće javljanje iz... Sledeće javljanje će biti najverovatnije iz Sarande, negde iz Albanije, da svim skepticima pokažemo kako izgleda tamo Primorje. Onda iz Albanije idemo na Jonsko more, tu obalu Parga, Sivota, taj deo, pa nakon toga prelazimo na Olimpsku regiju i na Halkidiki i odatle ćemo se isto javiti sa cenama. Da, ljudi znaju koliko je giros. A ono što kažu, ovde sam vidio u Budvi, kaže najjeftiniji giros je kod nas, u Crnoj Gori. Baš da proverimo, možda i jeste. Ali dobro, na kraju ćemo onda uporediti sve te cene na kraju ovog vašeg putešestvija turističkog. Hvala vam najlepše što ste govorili za... Nema čemu, hvala i vama. Za novi dan. I to je bilo to. Stigli smo do kraja. Naše sadržaje nađete na sajtu i na društvenim mrežama. Mi se vidimo sutra u 8. Vi ostanite uz N1. Imajte lep dan.